Ovo bi bilo kritika Kolakušićeve kritike Svetskog ekonomskog foruma. Mislav Kolakušić je 19. januara ove godine, znači danas, postavio na YouTube-u kratak film od 3 minuta i 32 sekunde pod naslovom Svetski ekonomski forum je opasna sekta i opasnost za demokraciju. Ja sam tu nešto napisao na osnovu toga što me on jako iznervirao i naljutio, ali sad vidim ovdje u demokraciji da se u njegovom terminu demokracija ili ja kažem demokratija, da se prvo posvetim tom terminu. Demokratija je moguća samo sa ljudima koji su obrazovani i koji mogu da razumu probleme koje jedno društvo ljudsko jeli, može imati i što se tiče ekonomije i morala i obrazovanja i filozofije, jeli, čemu pripada moral. I što se tiče obaveštenosti, jer u demokratiji ne mogu da budu nikakvi učesnici budale ili ljudi koji ne mogu da shvataju povezanosti između ekonomije, prirode, resursa i tako dalje, prošlosti, budućnosti. E sad šta sam napisao ovdje Mislavu? Počeo sam ovako, Mislave, sad si me iznervirao jako, šta ti to znači sekta? Onda kažeš VEF je umrežena organizacija. Zar SNS nije organizacija? Zar SPC nije organizacija? Zar Zemunski klan nije bio organizacija? Šta im zameraš? Što ih ne promeniš? Zašto su takvi kakvi su? Zar za neku decu ne kažeš da su lepo vaspitana? Zar za neku decu ne kažeš da su nevaspitana? Čemu i kome koriste tvoje konstatacije o VEF-u? Zar su balkanski političari bolji? Ko vaspitava decu, roditelji? Ko organizuje vojnike u kasarnama, starešine? Ko prevaspitava kriminalce u zatvorima, čuvari? Što ti ne padne na pamet program vaspitanja i prevaspitavanja političara, bankara? Nisi za to kvalifikovan. Što ne prevaspitaš Vučića i sve one u Srpskoj narodnoj skupštini? Nemaš ni pomisli da je to moguće. Ne znaš ko bi to mogao uraditi i izvesti. Ja sam našem velikom muljatoru rekao da se skloni i dozvoli da u Srbiji otpočnemo veliku promjenu. Međutim, kao i ti, ne zna ni on da je to moguće, pa zato neće ni da se povuče. I sada da ti kažem, nemaš zašto i nema niko da se ljuti na Klausa Schwaba, Ursulu von der Leyen i šta ja znam, Merkel, Bajdena, Putina, ako vam ne valjaju, ko vaspitava te ljude, ko je školovao Vučića, profesori, ko je stvarao profesor filozofi, znači nemate filozofe, nemate učitelje naroda, nemate učitelje ovih koji se organizuju po nekakvim sebičnim nastrojenostima. I tako je kako jeste. To je, ceo svet je kao skup dece bez roditelja. Pa dajte, jer ima mjesta kritikama, ali promeni. Promenite, niste sposobni ni samostalno, ni da prihvatite promjenu, jer mislite da sve znate. Zato ja vam kažem, sve se to može dovesti u red, ali od nekud mora početi. I zato sam rekao ovome nesretniku da se ne radi o njemu, nego da se radi o celome svetu. Sve je to pokvareno i sve je to samo novci i neki prestiž i neko samoljublje i uobraženost među sebe i neki takozvani elitizam u nekoj mizeriji moralnoj i šta znam, filozofskoj. Kakva je filozofija? Nema ničega. Propast.